Da li uopšte tu vidiš kada se eto tako nešto desi odgovornost samih roditelja? Pa odgovornost roditelja neka jest. Znači, pa, mislim, pazi, ljudi kažu ono kao psihopatija, da je kao psihopatija genetska, kao ne može tu ništa, kao rodi se čovjek kao psihopata, ono. Međutim, opet sve je neko sadejstvo genetike i sredine, nije. Znači, jer kao procene su neke da imaš u svakoj kao društvu imaš, ne znam, 2 do 3% psihopata. Sad se to kreće, ne, neko će kaže 1%, neko 5%, ono. Znači, nekoliko procenata psihopata imaš u društvu. Ali neće svaki psihopata uzeti i pucati na ulici, razumeš? Imaš psihopata kao dobro adaptiranih tu, koje tek ono kad upoznaš dubinski pa ti vidiš, on je manipulativan, ovo ono kao psihopata. Ali nije tako, sad će uzme pušku da puca u ljude. Tako da to što on baš to na taj način izrazio, to sve to jeste neki sredinski utjecaj, morao biti još, znači. Nije, neće svaki psihopata onako kao da puca u ljude. Tako da tu nešto iz porodice ili iz te sredine tamo vršnjačke. Kažem, ja ne znam da li je bilo tog nasilja, da li nije. Tu su neke kontradiktorne informacije bile u medijima, tako da to ne znam šta je na kraju utvrđeno, znači. Ali nešto, vjerojatno, sada je ispod tih faktora, znači porodice, vamo, vršnjačko, šta je već bilo. Ne znam do detalja slučaja, znači ja nisam tog dečka ispitivao nešto da bi znao precizno, ali kao ono što ovako može logički da se zaključuje. E sada tu ima također još jedan moment, o njemu niko do sada nije diskutovao u medijima, nisam ni postavljao nikom to pitanje. Mi sada u novinama možemo pročitati šta taj klinac govori u psihijatrijskoj ustanovi i kako se ponaša. Da li je to sa lekarske strane etički da se uopšte o tome izveštava javnost? Ne bi trebalo. Ja sam video ono u Srpskom telegrafu nešto rekao Kosta, ovo rekao Kosta. Ono. Najmanje je srpski. Pa najmanje je srpski. Dobro, upravo si to. Pa da, i oni, alo, pa to tabloidi ti je. Oni to pišu, pa ne, kažem, ne bi smelo da cure takve informacije. To je stvar ove etike, bre, kako se zove, psihijatrijske tamo i to da se, znači, pa ne, to je bazično, ja sam to učio na psihologiji tamo, znači kao etika. Kad se radi, na primjer, psihoterapija ili uopšte to, da se ne obelodanjuje posle ljudima, kao i to. Mislim, okej, okay, da treba nešto, ne znam, za miliciju, za ovo, ono, neki izveštaj, ali ne sme, ne, ja mislim da ne bi smelo da ide tako po medijima, to da. To mi je bizarno, ali eto, očigledno da to tako. Nisu svi ljudi visoko moralni, šta ti kažem se. Pa, ne. S tim se moramo pomiriti. Ako sad malo zaboravimo na to lihvarenje, na tim zločinima, kada nekog smeste za jedan takav čin u psihijatrijsku ustanovu, da li tu po tebi postoji neki tretman putem medikamenata ili nekog pokušaja resocijalizacije, makar u toj ustanovi, kojim se može postići bilo kakav efekt? Psihopatiju je teško lečiti. Šta je u suštini, psihopatija kao psihopatija? Pa kažu, mislim, za psihopate, obično za lečenje, kažu, to ne može kao da se izleči do kraja, jer je taj kao genetski element. I onda ne zna, pazi, mislim, nije da se to nekad neće moći lečiti, vjerojatno u budućnosti. Mozak nije istražen do kraja, znači, onda sve što je biološki, kao i na tom nekom čisto, kao biološkom nivou je teško, kao nije do kraja istražen. Vjerojatno će to u budućnosti moći, ali sad kao za sad se obično sa psihopatijom je to kao, eto, da se oni barem to nauče da se prilagode to, da nisu agresivni, da nikog ne povređuju, da ovo, da ono, znaš, kao, ne, kao ono, socijalizacija barem ako se radi, ali kao ne može, kao jednom psihopata uvek psihopata. Mislim, to tako govore ljudi sad, kao, ne znam nija, ali kažem, teško radi, ne znam nija kako će oni pristupiti tamo na toj psihijatrijskoj klinici. Verovatno će se ići na nešto da, ali ne, To ne znam, ne, stvarno, ja se zapitak, mislim, kako takvu osobu resocijalizovati. To je verovatno ona priča da će on nakraju, da će ga negdje u inostranstvo i porodicu, pa tamo da gradi novi život, ali sad, da i tamo opet ne pripuca, ne znam, stvarno, to je gadno. Pa, da li uopšte očekuješ da će bilo kad biti puštena sloboda? Ne znam šta kaže zakon u tom smislu, kao mogu da ga drže u principu. Prema zakonu on ne bi trebao biti ni zatvoren, on bi prema zakonu nakon toga što je uradio trebao otići kući i nastaviti normalno svoj dan. Dobro, ali ovo što, pa ne, ali dobro, ovo što su ga na psihijatrijsku kliniku, to mislim da je po nekim, jel to pozav, mislim, to je po nekim procedurama tamo. Pa, po nekim da, ali nema nikakav vid odgovornosti, ako nemaš za nešto vid odgovornosti, onda bi ti trebao da kažeš u redu, moja slobodna volja je da li ću biti na psihijatriji ili ne. Izgleda da njega sad koliko god apsurdno bilo protiv pravno. To je malo protiv, da, jeste. I ja ne znam koliko je dozvoljeno kao držati na psihijatriji dokad, u kom momentu. E sad to ne znam, kažem, ne znam šta je po pravilima, kako je, ne znam kakva je procedura.
ne znam koliko i mogu da ga drže, to šta već, to, ne znam, na jednom čisto pravnom nivou ne znam kako funkcioniše da bih odgovorio. Da. Tu čak ima i ona priča, to verovatno zakonski, znaš da do 14 godina ti ne snosi. Pa do 14 godina nije snosio krivičnu odgovornost, pa u tome je stvar što je on kao proračuno pre nego što napuni 14, pre nego što mu je rođendan da izvrši, kao mislim, bolesno, da, on je znao to, on je čitao kao to, to sam posle da. On je tačno procenio da izvrši. Da li to treba gledati po godinama uopšte? Teško je proceniti mnogo, ali opet mora neka granica da se povuče. Znaš kako, ti stepeni sazrevanja, to su različite od deteta do deteta, znaš. Mislim, znaš, samo imaš neke ljude od 25 godina smešno, ne znam, kao od 15, imaš neku decu koja su onako nekako kao zrela, ko nešto, u nekim razmišljanjima, nešto. To je baš mnogo individualno, to kad ko sazreva i tako. Ali opet zakon mora da kaže neku tačku, mislim šta će, mora nekako se odredi. Pa sad oni su procenili to na 14, može malo i da se pomeri da se kaže na 12, lupa, ne znam, si to je baš teško reći, znaš, kao, pitanje, znaš, nema nekog ispravnog odgovora sad da se kaže, u tom momentu to nastupa zrelost i sad je to, znaš, kao, to je baš individualno. E sad nevezano za ovaj slučaj, ali nekoliko puta u istoriji sudstva se desilo da osobe budu oslobođene od odgovornosti, nema veze s ovim, zato što na sudu dokažu da imaju više ličnosti i da dominantna ličnost nije počinila taj zločin. Višestruka ličnost, da, ono, višestruka ličnost te priče poremeća, to može, ali dobro, to je baš retko. Mislim, da, kako je to sindrom uopšte, šta se tu dešava? Pa postoji to kao višestruka ličnost, ono, ja se sjećam sa faksa neke crne Eve, kao nešto crna i bela Eva, čini se da tako nešto kao dve ličnosti u jednoj, pa ova kao jedna bila sva onako kao fina dobrica, ta devojka, ova druga kao raskalašna buludnica. Mislim, dve ličnosti kao u jednoj devojci. Pa da, to je. Ali to je poremećaj, mislim, to je ovako, kako je u popularnoj nekoj kulturi dosta poznato, ali to je toliko malo u procentima da, mislim, nije, ne izučava što, ja nisam na fakultetu nešto do detalja učio taj, kako se zove, višestruku ličnost i to. To je baš redko, baš redko. U ono nije, ne znam, nije, nula zarez nešto, to, baš, promili su pite, ti slučaje. Ako bi vršio neku kategorizaciju, apsolutno nemoguće, malo verovatno ili ono, to je glavni uzrok, kako bi okarakterisao samo igranje igrica, pošto to često znaš da stariji ljudi kaže, eto, ništa od toga se ne bi desilo od vršnjačkog nasilja, da klinci ne igraju kantar, pucačine i sve to. Dobro, to je preterano, po meni, ja sam igrao igrica kod dete, pa mi nije nešto uticalo na psihu negativno, ali naravno treba umereno. Nisi zamišljao da skidaš drugare. Ja se sjećam, ja sam igrao, to sam Vesko, znači, volao onaj GTA San Andreas, ono, to, odnosno GTA Srbija, što je bilo kao na... E, i ovaj, to mi je bilo, ali pazi, to kad se igra umereno, to može baš naprotiv da bude pozitivno, u smislu da bude kao neki filter za bes, razumiješ? Dete kad je nervozno, nešto je ono, razumiješ, umjesto nešto razbija po kući, a se bije sa nekim, ono uzme kao igricu tamo, ispuca ovo, ono, znači, kažem, umereno može da bude. E sad, ako neko non stop živi u tom svetu igrice, kako je rekao, od jutra do mraka samo igra tamo i ubija, tu zaista može negdje dovolj, kako je rekao, da malo ne razgraničava ono javu i fantaziju, što kaže to. Ovaj, da, mislim, to nije zdravo non stop, ali kažem. Ali u nekom umerenoj meri ne moraju igrice biti nužno štetne. Ja znam, ovaj, ima, mislim, to su neka istraživanja rađena da može, ne znam, igranje igrica to kao da u nekoj meri poveća inteligenciju, ne znam, opažanje, percepciju, bla, bla, bla. Ne mora biti nužno negativno ako je kontrolisan. Ako je kontrolisan. Kad se setiš igrica i svog detinjstva, šta je bilo u opticaju pored GTA? Pa dobro, igrao sam i fudbalski, igrao sam onom FIFA menadžera, to sam baš. Da, to sam baš. Koji si tim birao? Sada se sjetim, ja sam s Milanom igrao, čini mi se, ali igrao sam i s nekim slabijim timom, da, to mi je bilo kao da neki, a sad ne sjećam se više koji, da li možda onaj Hearts škotski ili tako, neki sam uzimao manje više na sunce. Zašto onda, sam ja stalno Lorient uzimao? Lorient, ovaj francuski, jesne, pa dobro, da, pa to kao uzme, znaš, to je zanimljivije negde, uzmeš kao neki tim manji, pa kao ga ono dovedeš, ne znam, do svoje ligu šampiona i to kao za 20 sezona i to. Jest, to je bila dobra igrica. I dobro, igrao sam s drugarima, naravno, što smo išli na ovaj Sony PlayStation, ono, PES i to, FIFA, PES, to smo ovaj dosta, da. Tako. Pričat ćemo kasnije i o tim nekim stvarima iz 90-ih koje smo zakačali koliko toliko. Dan nakon dešavanja u školi se dogodilo još jedno masovno ubistvo, da, u Mladenovcu, da.
Da li vidiš neku vezu između tih? Ne, da, nužno, bilo je posle nešto. Pa, pazi, ima ono što kaže kopike, to onaj mehanizam, kao, kad se jedno dogodi masom, pa da može podstakne, kad ono, još neki psihopat tamo gleda u medijima, pa ga to podstakne. Mi sad ne znamo u ovom slučaju da li ovaj nešto bio inspirisan ovim dečkom, možda, kažem, možda je to negde moglo da kao još okine, ali ne znam konkretno za ovaj slučaj Mladenovcu. To je bilo posle onih nekih nagađanja, nešto, oni išli u istu streljanu i nešto, ali sad to ne znam do čega je to nakraju dovelo. Mislim, da li su nešto povezani? Verovatno i da nisu, ali moguće da je ovaj u Mladenovcu, ovaj psihopata, da je video od ovog dečaka, kao pa da i njega onako, što bi se reklo, lakše okinulo, znaš. Jer ako je neko psihopata, opet ima on neke kočnice i neke inhibicije, tako, znaš, a onda kad vidi kao, eto, radi se to, ovaj tamo u školi, znaš, onda može da ga postakne. Da li, recimo, i taj momak koji je to napravio u Mladenovcu po tebi ima sličan ili identičan vid poremećaja? Pa, verovatno. On je baš ono nešto klasično. Mislim, ona je dečko, da, on što kada je klasična budala. Ona, mislim, to, psihopat, jeste. Nešto, neki nacizam bio, nešto. Video sam ono majica, neka generacija 88, on kao Adolf Hitler, ovo, ono, neka priča. To je vratno neka klasična psihopatija. Mislim, ne znam, taj slučaj, ono što je interesantno, da, više ja i ne znam toliko o tom slučaju, jer je nekako bio, ostao u senci ovoga prvog, da kažemo. Nekako manje se o njemu izveštavalo posle. Ali ovaj, ali to je, pa i to je tako nešto, neka sociopatija, psihopatija, nešto. Eto. Da. I eto, to je napravio čovjek koji ima 20 godina, on je pre toga imao već, kako bi se reklo, nezabeleženi dosije, zato što su ga stalno puštali bez evidencija za stvari koje uradi. Dobro, jer šta, Čale mu nešto? Čale mu je onako, da, popriličan, na. Vojno lice, ali tako? Jeste. Da li kontraobaveštajac ili tako? Nešto, da, i onda se ovo me gledalo kroz prste. Pa eto, to su te falinke sistema, što kaže, da. Kada govorimo o sistemu kao sistemu i o recipročnim kaznama, dosta se diskutuje o tome da li bi, recimo, smrtna kazna mogla preventivno da deluje. Pa ne znam, po meni, pazi, ja nisam veliki zagovornik te smrtne kazne, ovaj, šta treba ti kažem, rađa se tu istraživanja, kao, ali ne znam koliko se smanjuje stepeni kriminala u državama koji imaju smrtnu kaznu, znaš, kao, po nečemu što sam ja čitao, kao da nije mnogo razlika, a opet sa nekog, po meni, sa nekog filozofskog i hrišćanskog stanovišta je pitanje to, kao, koliko se može dozvoliti, kao, da društvo oduzme život pojedincu, kao i to, ne. Imaš, znaš, ono kao pokajanje, ovo, ono, uvek, bla, bla, bla. Mislim, ne znam koliko to sad moglo filozofski ovaj analizirati. Ja lično nisam pristalica smrtne kazne. Da, tu često i kao jedan od problema navode, posebno u zemljama gde se provode, što često nevini ljudi završe život pre vremena. Pa da, e, to je sad neki potpuno drugi aspekt, kako bi se reklo, drugi vid problema. Što može ovaj... Može negde, to je bilo slučaja, jeste, pa da, kao izvrše smrtnu kaznu, posle neki novi dokazi, pronađu se ovo ono kao da nije kriv. Mislim, to je, da, to sam zaboravio u momentu, ali to je potpuno drugi vid problema, da, još jedan, kako rekao, argument protiv smrtne kazne. Ako se osvrneš malo i na filmografiju, ko su po tebi najautentičniji likovi sa nekim vidom dijagnoze? Pa možemo krenuti baš i od negativaca. Pa dobro, ovo što kažeš, primjer psihopate, mada sam to malo gledao i pozaboravio sam, ali ovaj Hannibal Lecter je kao ono školski primjer, onaj, to psihopati ili tako. Onda ima u onome, da samo da setim sad ja nasla, to on je dobio tamo Oscar, onaj, Nema zemlje za starce film. Da, da. E sad to sam gledao. Javier, da. To je davno, jeste, Javier Bardem igra onoga Antona Čigura, ili se tako sve glavni? A sad prozor, ovo izvlačio iz malog mozga, gledao sam pre 10 godina film, ne znam, to kažem. Jeste, onaj Ukrajinac kao psihopata. On je možda, mislim da je to proglašeno zvanično kao za neko kao najbolje odigran ulog u psihopate u filmu. Za tog Antona Čigura, jeste, što je kao je bilo. Imamo također, eto, nabrojat ću ti par filmova, pa ako te ne mrzi da razmotrim. Znao si šta sam gledao, da, aj nabrojaj. Jokera si gledao. Gledao sam kako, e da, pa to bi, da. Jest, to je najovako od ovih novih stvari. Sad tu imamo dosta pitanja vezano za Jokera. Prvo je, koji je njegov problem, naravno, od čega taj čovjek boluje? Da, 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 to je ono, kako bi se reklo, isprovocirano neko psihopatsko, da, onda, a dobro, nije jasno onda iz filma šta je tačno, mislim, jasno je da on ima neku problematiku, ne znam koliko se do kraja, ide on na psihoterapiju, ono, i ovo, ono, sad ja probam setim scene iz filma, ne znam koliko se tačno definiše šta mu je tačno, to ne znam, nije bitno. A dobro, ono je dobar film, meni se mnogo svidio Joker, da, ovaj, u smislu što je negde,
dobro opisan i taj uticaj, kako bi se reklo, sredine na pojedinca, kako bi se reklo, negativan to, da nije uvek samo kao, e, on je psihopata i tako, eto, nego, mislim, mi ovdje vidimo slučaj, ne znam, ono, oni ga nešto tamo isprebijaju, ne znam, u onom metrou, šta bude, svi ga nešto maltretiraju, to je poenta priča, ne može ništa kao da u životu da napravi, onda kao pukne, mislim, to je taj, što kaže i sociološki element, da nije uvek samo do individue, kao, eto, on je poremećen i tako, nikom ništa, to znači. U tom smislu taj film dobar jest. Ako bi gledao, ne znam, da li si pratio neke ranije glumce koji su ga igrali, ko ti ostavio najbolji utisak? Pa ne znam, nisam gledao toliko. Gledao sam, znaš kako, ja kad gledam film, to mi je nekako specifično, ja ne pamtim mnogo to ko igra koju ulogu i tako. Ja više onako, prošto kaže, radnju propratim i tako. Ne znam sad, kad gledao sam Batmana, ali mislim ono, to davno. Da li Batman ima neki poremećaj? Dobro, da, i Batman je čudan sa svoje strane kad kaže, da. Ne nužno poremeć, pa nema poremeća, ali da. Pa nema poremeća. Dobro, on ima ono kao roditelj mu ubijeni, pa on ima tu neku kako rekao osvetničku crtu to da ono svaki kriminal proganja, kao mislim to na nekom nivou nije negativno, mislim tako da.